Gde ste ljudi, samo da najavim, u ponedeljak ćemo da imamo prvi put live na Hladovini, ako uspe sve, nadam se da će da uspe, tako da pripremite pitanja, možete slobodno da ostavite na ovaj video, ne znam da li ćemo odgovoriti na sve, ali onda ćemo i u live-u videti nekako da ono, odgovaramo na pitanja kako ljudi budu postavljali. Tako da, eto, to je to. Daćemo sve od sebe, da. 110% da. Srce na terenu. Tako je. Da. E, da, inače, samo da kažem, hvala mnogo ljudima na Patreonu, Hladovina prvi put ima patrone, tako da hvala vam, carevi, legende ste, i pratite nas na Patreonu, ima ekstra sadržaja. To ćemo ono vremenom se truditi nešto da podignemo na noge, a samo da kažem da će jedini ljudi, ako uspem da namestim, moće da ostavljaju komentare u chatu live samo subscriberi, da mi ne bi dolazili, brate, random ljudi, tako da subscribeujte se na kanal ako budete hteli da kucate sa nama. Da se svađate na temu bivše Jugoslavije i komunizma. E, inače, samo da kažem, mori se, brate, kad sam istu, ovaj, brate, YouTube kanal na nekim podcastima ima komentare, brate, koji su eseji. Jesi ti izvalio ovo? Da, jesam, da, ja pročitao sam, ono, mislim, sve ovo. Znači, ljudi, da. Vi ste normalni, svaka vam čast. Meni je mnogo super da, zato što kad gledam te neke druge podcaste, nije da hvalim ovaj podcast, nego neke teme dobre nešto pogodimo ili iznerviramo ljude. Biće da je to, ali dobro. Da bukvalno ljudi pišu eseje i mnogo mi je lepo da se kao izražavaju nekako je. Znaš, nije ono kao, nego kao, brate, komunizam nije počeo tad, nego moj ded. I strava, brate, ima super, ima odlični komentar. Da, ima stvarno vrhunskih, treba pohvaliti ljude. Da, tako da razmišlji se možda neke komentare te kao sumanuto dobre da postojem na Instagram, brate, kao Da, pa evo neka kažu ljudi da li se slažu da mi usvojimo njihovo intelektualno vlasništvo i koristimo se njime za dalju promociju kanala. Ali da. Da, ja bih isto da pohvalim, stvarno ima jako zanimljivog štiva za čitanje, tako da eto, nadamo se da će biti tako i budući. Da, verovatno će sa sledećim videom da bude dobrih. Da. Ništa, eto ljudi, čao, vidimo se. U ponedeljak, u ponedeljak oko recimo pola 10, da kažem. Pola 10, dok se nakupi ljudi do 10, pa ćemo onda da pržimo. Da. Eto, čao! Par auto i odemo negde gde nikog nema daleko da spavamo i da se kupamo po celi dan kad padne mrak na drugoj strani reke svetli grad ne postoji ništa lepše od neke takve uživancije kad misliš kako sve je propalo a onda spas ti stigne po ljubci kao ruže mesto kao sobe tvine pod crvene ime duže po ljuci tak klize suni podmezuje pčele sudačka vidim oko mene usne tople ruže neke dve pokrile me pokrile